Poštovani gledalci, u emisiji Nije nego, Saša Rudić i evo ja, Vili Balderić, otvaramo političke, društvene i socijalne teme na jedan kritički način, s time da to bude na svakodnevnom nivou, to jest nedeljnom nivou, i da komentarišemo političke događaje koji se dešavali u tom periodu. Saša? Pa, znači, najavio si nas kao politikin zabavnih, izlazimo svakog petka, znači, ali dobro, to je super, neka. Pa i ništa, evo, da otvorimo jednu diskusiju. Dakle, imamo danas dosta mala zemlja, ovo što kažu ovi iz ovih jeftinih domaćih filmova, kad kaže šta kažu kriminalci za Srbiju, kaže mala bara puno krokodila. Tako sada mi imamo jednu situaciju da imamo malu zemlju, a ne znam, hiljade političkih faktora. Dva čoveka sede u kafani, piju kafu, popiju dovoljno rakije da mogu da se pobratime i šta urade, osnuju neku društvenu političku organizaciju, osnuju neku grupu građana i tako da, mislim, trojica treba, ja sad izvinjam. Znači, trojica ko se napiju, već postoji opasnost da nastane neka grupa građana. I mi u takvom jednom miljeu koje je dosta podsjeća na vreme o kome je pisao Đura Jakšić, o kome su pisali Laza Kostić i ostali, gde su nikle te, nažalost, mi smo mislili tada da su to samo drame koje će ljudi voleti da čitaju. U stvari, to je bio početak jedne istine koja će kad tada se desi u Srbiji, kao što je Domanovićev vođa i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, mi sad živimo u tom jednom miljeu, Vili, gde postoji više političkih organizacija nego što jedan cirkus možda podnese, kamo li jedna normalna država. Mi znamo da u Americi dejstvuje pet političkih organizacija različitih profila. Manje više svi znamo za republikanci i za demokrate, jer oni su sada u špicu interesovanja i jednostavno menjuju jedna drugu. Bili su ranije i demohrišćani, bila su ranije razna udruženja politička zasnovana na manjinama, kao što su Crnci ili već neki drugi. A ovde kod nas, vala, brate, što ja kažem, prosto je neverovatno šta se dešava. I šta se onda, šta je ono, šta sa te male organizacije, skoro i nevidljive, kako oni na koji način utiču u skrivanju glavnih događaja. Ja sam teo sada danas da, eto, popričam malo s tobom i da ti sa mnom, jeli, popričamo nekoliko stvari o toj današnjici u Srbiji. Znači, Srbija danas i stvaranje Velike Albanije. Srbija danas i vlada Republike Srbije u ovakvom žestokom sastavu, sačinom od hoštaplera, stranih špijuna kao što je Ana Brnabić, koja je bila direktor, jeli, NALED-a, USAID-a i tako dalje. I Srbija danas i njena celokupnost, celovitost i suverenost. I mislim da bi to bilo ovako, to ja predlažem, eto, tebi kao prijatelju, drugu, saborcu, čovjeku koji razume mnoge stvari, da nam to bude tema u sledećih, ajde da kažem, x vremena, vidjet ćemo koliko će to da traje. Istorijski gledajući Kosovo, ajde, pod tim nazivima, ako je pravilno reći srpski Kosovo i Metohija, jer Metohija označava gotovo 80% crkvenog zemljišta koje je u njihovim tapijama, još u turskim, jel, tim zemljišnim knjigama stoji, upisano zelenim slovima, to je zelenim mastilom. Koji je istorijski kontekst i kada je počeo otuđivanje tog, tako da kažem, te teritorije od strane Srba i od srpskog naroda i srpske države? Rekao sam Srba umjesto Albanaca, od Srba. Pa, da to shvatim kao pitanje? Pa moraš kao pitanje, da ja ne bi obrazlagao, zato što ti istorijski faktore znaš bolje nego ja. Ne, vidim, ali mogu ja kažem. Pa možemo da počnemo slobodno od Kosovskog boja, koji još uvijek nije završen. Ti recimo sada imaš... Pa možemo i pre, jel tako?
Svakako. Od Svetog Save, pa zašto je on otišao u pravoslavlje, pa kako se time mijenja ta verska struktura, zbog čega i kako to reaguje? Znaš kako, dva su aspekta istorijska nezaobilazna u priči o srpskoj državi. Znači, svakako ne možemo da zaobiđemo i obiđemo istorijski aspekt Dušana, sinog cara Dušana. Ne umanjujem značaj drugih istorijskih ličnosti koje su u našoj prebogatoj istorijskoj baštini doprineli da mi postojimo ovakvi kakvi jesmo sa ovakvim zdravim ljudima i na ovakvoj teritoriji. A drugi aspekt je svakako kosovski boj. Svakako kosovski boj i sve ono što je proizišlo iz njega u ovom ili u onom istorijskom trenutku, a tu su dva srpska ustanka koji su direktno proizišla, jeli, iz te istorijske činjenice koja zove Kosovska bitka, koja, mogu da ti kažem, traje do dan danas, ništa se tu nije bitno promenilo. I evo, sad smo imali jednog genija političkog, Aleksandra Vučića, koji je rekao, ja ću to da završim. To je kao, šta to, kao tu traje, ne znam, 6 vekova i par desetina godina preko, to ću ja da sredim, nije nikakav problem. Naravno, to će on da sredi s Merkelovom. Znači, on će to da sredi sa Erdoganom, on će to da sredi sa Kurtom i sa Murtom. I tačem na kraju. Sa Arapima, razumeš, sa baš i Bozucima. I svakako bi to bio dobar početak za neku istorijsku diskusiju. S tim ja, po prirodi stvari sam teo da tebi predložim da malo pustimo istoriju sada da miruje, a da krenemo, pošto smo ja i ti članovi nekakvih političkih faktora, jeli, slobodno mogu tako da kažem, a je to krupna reč, znaš, sad nas čuje Vučić, sad i poludeo, da smo mi faktori, ali ovo jeste Narodni radnički pokret koji smo ja i ti osnovali, čiji smo i mentori na neki određen način i jedna organizacija koju smo pristupili zajedno sa Velimirom Veljom Ilićem iz Nove Srbije i raznim drugima, a to se zove Srpska narodna organizacija Nacionalni centar. Dakle, sa tog aspekta možemo da pričamo malo i o politici. Imajući u vidu to da imamo i to iskustvo. Zato sam i rekao da je jedna od te tri stvari koje bi trebalo možda početi danas, a ko zna kada ćemo završiti i da li ćemo ikad završiti, to je veliko pitanje, a to je stvaranje Velike Albanije. Stvaranje Velike Albanije, o kome nijedan političar ništa ne sme da kaže, ne znam zašto, ti znaš da smo mi imali, bili, da imamo sada Skupštinski odbor za Kosovo i Metohiju. Predsednik tog odbora je Milovan Drecun. Milovan Drecun je, neću da pričam da li on kompetentan ili nije, da se bavi tim, pogotovo na način na koji se on bavi, na način na koji se Marko Đurić bavi, na način na koji se predsednik naše države, na način na koji se predsednik vlade bave Kosovom je poražavajući za srpski narod i srpsku politiku, ali je to tako kako jeste, pa onda da uzmemo to u obzir i da se osvrnemo na intervju koji je Milovan Drecun dao 2. januara 2019. godine, gde je građanima Srbije kao predsednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju proglasio Kosovo državom ne Srbije i ne srpskog naroda, nego Albanije i albanskog naroda. Kroz jednu finu, metiljavu onako priču u kojoj je jednostavno meni zaista iznenađujuće rekao da se stvara Velika Albanija i da taj proces ne može da se povrati unazad i da je započeo brisanjem unutrašnjih granica Velike Albanije, a da će se spoljne granice vrlo brzo odrediti u nekom bliskom, narednom ili budućem vremenskom periodu. Pa evo, ako imaš ti, ja bih volio da im pomogneš da nešto kažeš na tu temu, jer je zaista, recimo, to je za mene šokantno. Da jedan vladin činovnik jedne države koja pre svega zahvaljujući jednom sinu, jednog sveštenika koji je bio predsednik i Srbije i te šture Jugoslavije, vodio rat sa čitavim svetom da bi izdejstvovao barem papirološki jednu rezoluciju Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, rezolucija 1244, misli na nju, da je bar na taj način
potpisom najvećih svjetskih sila Kosovo i Metohija stavljena u kontekst Republike Srbije kao neotuđiv deo njene teritorije. A da možemo da pričamo o manjinama i ljudskim pravima u onom smislu i na onaj način kakva ta prava mogu da imaju te manjine u nekim drugim zemljama sveta. I nikako drugačije. To je, znači, biće i suština rezolucije 1244. Mi ovim iskakanjem Drecuna iz pokušaju da napravi prtinu kroz jednu mećavu koju su Merkelova i Aleksandar Vučić napravili i zatrpali sve zakone, ustave i sve ono što čini biće srpske države i tu prtinu koju pravi Milovan Drecun i razni, ajde moram da kažem jednu ružnu reč, najblaže što mogu da kažem, to je neprijatelj Srbije, da ne pominjem reč šljam, idiot ili kreten ili tako dalje. Znači, prvo, ti ljudi koje Srbija plaća, ti ljudi koje srpski građani plaćaju upravo da bi sačuvali taj naš životni prostor, ponašaju se tako kako se ponašaju za šaku novca ili već šta je njima, koji su njima prioriteti. Mi smo videli da je napravljena dole, da je taj Drecun učestvovao u upravljanju srpske liste, da podrži Ramuša Haradinaja. Svi znamo o njihovim tajnim i javnim sastancima. Sastanak sa šiptarskim smećem ne može nikada bude tajni. Kad tad oni o tome počnu s time da se hvale, tako da on brzo postane javni. Te fotografije koje nas stižu Dušana Janjića sa Haradinajem, ne znam, Milomira Marića i već ne znam, ja sada ih ne pobrajam sve, su prst u oko i srpskom nacionalnom pitanju i srpskom narodu. Potpuno slažem da Drecun nije taj koji je, on je samo udario taj novinarski pečat, to jest medijski, koji se vodi unazad 20 godina, znači od vremena Slobodana Miloševića. Mi smo i u medijskom napadu na Slobodana Miloševića dobijali poluistine, to jest većinom laži, gdje čovjek koji se borio istinski za Srbiju i srpski narod i očuvanje te teritorije, znači Crna Gora, Srbija, Republika Srpska, nismo razumeli dovoljno, zato što je sve obojeno bilo jugoslovenskom komunističkom pričom, gdje je u stvari na kraju osnovni krivac za taj rat navodno bio Slobodan Milošević, što je bila velika zabluda, ali koja je prošla i kroz srpski narod. I to jako teško se može ispraviti. Sad, kad je narod postao svestan toga da je Slobodan Milošević ostavio, znači, srpske zemlje u okviru, jel, Srba, vidimo na naslovnim stranicama ovih tabloida Vučićevih, sve što bilo kakve, dakle da kajem, poluistine, laži, obmane, rade se na tome, plasiraju se da bi uništili i lik i delo njegovo koje je radio. Znači, imamo sloboda medija posle 2000-te, zbog kojih je navodno srušen Slobodan Milošević. Videli smo da su, posle kad su došli demokrate, da je 90% medija je bila u rukama demokrata. Kroz razne marketinške tajkune koji danas vladaju i koji su svoju vlast 2012. u okviru medija i vlasništva strukture predali naprednjacima na ovaj ili onaj način ili radi direktno za njih. Tako da o medijskoj slobodi može da se priča samo na jedan način, da je zadnjih 20 godina apsolutno okupirana. Time je i ne samo da je okupirana medijski, nego i namesnicima koje su postavljali NATO lobisti i zapadne zemlje, to jest njihove službe. Znači, istorija raspada srpskih zemalja pokazuje ili ti događaja koji je plan, koji je projekat, koji je razotkriven do svakog detalja i već vidi se da je na tom rađeno, ta zapadna alijansa je radila zadnjih 70 godina.
Ono što je jako bitno, evo vidimo u današnjim novinama, to je jučer Bakir Izetbegović, predsjednik Bosne i Hercegovine, ili predsjedništvu Bosne i Hercegovine, je dao predlog da se promeni naziv Republike Srpske. Da je to iritira, da je to genocidno. Znači, ako sad vidimo da je čak Aleksandar Vučić podržavao promenu rezolucije i davao lobisti ovom Tonyu Blairu novac da radi na rezoluciji gdje bi se trebalo da srpski narod i srpska država osudi za genocid koji nije postojao ni u jednom slučaju, ni Račak, ni Srebrenica i tako dalje, vidimo da je to direktno jednog, tako da kažem, srpskog državnika koji radi protiv srpske države i srpskog naroda. To je svojevrstan medijski zločin, a da pričamo o pravnom zločinu i protivustavnom aktu. Znači, imamo protivustavne aktove za koje treba tužioc odmah da pokrene hapšenje Aleksandra Vučića, Ane Brnabić, Tomislava Nikolića, Ivice Dačića, to je briselski sporazum. Onda imamo Davos ili Marakeš, ne, u Maroku ovo što je bilo... Marakeš, Zoran Đorđević što je potpisao. Mislim, kako da nam kaže, pošto ja njih odlično sve poznajem, ali u jednom drugom smislu i poznajem, nisam shvatio koliko su oni loši. I šta su spremni da učine da bi ostali na vlasti. Mislim, ako dozvoliš, samo da podsjetim, znao si ti koliko su oni loši u onog momenta, jer ti si 2012. godine podneo ostavku na sve funkcije i rekao to što si rekao, ja sam čitao to tvoje pismo koje ima sva sreća, pa ima samo ti rečenice, pa se lako pamti, znaš, ne treba mi više ništa od tebe, hvala Vučiću, za ovo se nismo borili, tako dalje. Sad, izvini što ako sam ti prekinuo misao, ali samo da bi ljudi znali, zato što je često, kad se ja i ti nađemo negde, pojavimo u javnosti, kad se nađemo se često u situaciji da se ljudi pitaju prvo, zašto si ti ovo ili ono, bio si, nije bitno šta si bio. Svi smo mi u početku se borili ono u što smo verovali. Kada se desi neka faza borbe, da jednostavno vidiš da to nije to, ti kažeš, evo, ja više sa vama neću. To je vrlo korektno. Da, ja sam pristupio toj političkoj opciji na jedan drugačiji način. Išao sam kao današnji građani, u meni je taj bio revolt, građanski revolt, institucije ne vrede, monopol se dešava, bavio sam se medijima, bavio sam se televizijom, znači, inventima i tako dalje. I tu su došli ljudi koji su bili do tad nepoznati. Došli su u nekoj sviti, takozvanoj sviti. Ja nisam razumio da ta svita nije samo drugarsko-prijateljska, nego i izdajnička, tako da kažem na određeni način, ako smijem tu reč da upotrebim. Uglavnom, nije radila za interese Srbije i srpskog naroda. I shvatajući to, ja sam shvatio da naša deca u takvoj jednoj sredini nemaju budućnost, kao Srbi. Znači, okej, a zašto onda Sveti Sava uradio to što je uradio? Pričam kroz istorijski pogled i sve to. Ili zašto je se Živojin Mišić toliko strašno borio i pobedio u Strugarsku. Znači, te istorijski faktori gdje vidimo da imamo rodoljube koji su, znači, do zadnjeg atoma snage davali i žrtvovali i svoju decu i sebe, da bi došli neki polu dokazani ljudi u poslu, u životu, u duhovnosti, duhovnosti i nemaju i tako dalje. Vi shvatate da je kompletna kultura i istorija od takvih ljudi izdata i satrta. I zato je jako bilo u ovom projektu znači cepanja i podela srpskog naroda i srpske države uzeti medije kao oružje broj jedan današnjice u svetu. I to su uspeli. Na ovaj način, tako što su davali jednim drugima, predavali i još više okupirali. Tako. Kao i ovaj monstruozni način poslovne politike sa Telekomom, koji je kupio neku nepoznati kabelski operatera ili kabelsku televiziju koju ne vrede ništa, malte ne, koji su više u dugovima to što rade nego...
da bi dao silne milione da bi kupila neke dve nacionalne frekvencije zato što su navodno Amerikanci koji su do tada držali taj fond htjeli da kupe te dve nacionalne frekvencije da objedine područje bivše Jugoslavije. Dobre, ali ja, ako mi dozvoliš da. Opet da te podsjetim, da bi to moglo da bude samo jedna od tehnika, koju je Zapad uspostavio da bi se određene političke grupacije, a na početku smo emisije objasnili kako se one rađe u Srbiji, kako niču kao pečurke posle kiše, platile da bi se rešilo konačno to pitanje, jedno od ovih koje smo rekli da ćemo diskutati jeste pitanje Velike Albanije. Da bi to pre svega možda bila tehnika, uzmite vi, napravite kako god hoćete, mi ćemo da vas podržimo, ti ćeš nakon takvog jednog poteza koji je zaista više nego kriminalan i više nego očigledan, jer više ne moraš ni da vodiš računa o detaljima, toliko se osjećaš moćnim i jakim da jednostavno to nema potrebe da kriješ. A onda ćeš samo u Davosu da uzmeš reč i da kažeš hvala vam što ste mi dali reč koju nisam zaslužio, ali eto, kod nas su mediji najslobodniji, malte ne. A ja bi nazvao to zataškavanje istine, sakrivanje, to je obmana. Jer recimo, ako vi imate pravljenje Velike Albanije i ukidanje granica, a s druge strane pričate o Jeleni Karleuši, njenim intimnim problemima ili porodice, nije ni bitno, vi i to stavite na naslovnu stranu, tako svih šokantno, svih novina. Tako šokantno, to je sramotno, tu shvatite da mi živimo u jednom realitiju koji je stvaran godinama i koji je pravljen ambijent za tako nešto da, znate, za vreme rata, kad su pravili anketu te ljude koji su tu gladovali, žedovali, ratovali, borili se i s jedne, i s druge, i s treće strane, pitali šta vam je najvažnije. Vrlo interesantno, kaže, cigara. Kao posljednja želja. Cigara, kafa, a onda tek tamo neki drugi odnosi, druge moralne vrednosti. Prema tome, mi smo svedeni psihološki i kulturološki na takav nizak nivo da ljudi jednostavno preživljavaju. A vidimo da više ne mogu ni preživiti, gde ne postoji nikakva politika, socijalna politika, društveno-socijalna politika, gde se vi brinete o vašim nemoćnim, o vašim nesposobnim, o vašim penzionerima ili oni koji nemaju od čega da žive zato što ne mogu da nađu posao i tako da. Znači, ako opet dozvoliš, a ti si napravio jednu psihološku obradu primjerka koji živi na ovim teritorijima koji mi poznajemo kao Srbina, znači ti si sada pokušao da ga obradiš tako i na takav način da on jednostavno ne može da zadovolji ni svoje primarne motive, znači primarne neke nagone ne može da ostvari, znači ne može ni da pojede koliko treba, ni da popije, niti bilo šta drugo, da bi ga na jedan određen način ucenio i uslovio da sa jako, jako malo novca ili već nekih drugih sredstava možeš da rešiš ova krupna pitanja kao što su stvaranje drugih država na teritoriji Republike Srbije. Ja moram da podsjetim naše gledaoce da stvaranje Velike Albanije nije počelo započinjanje Kosovskog boja 1389. godine na Vidovdan. Počelo je to, kao što ste rekao, malo ranije. Znači, to nije imalo uspeha. Čak ni samim Kosovskim bojem nije se napravio takav uspeh kakav je kasnije, kakva ideja nije ostvarena, kako se kasnije dosta javilo u glavama Vatikana. Međutim, u zadnjih 300 godina se taj proces dosta intenzivirao. I mi imamo, na primjer, tu jednu strašnu stvar da živimo u jednoj najbogatijih zemalja na svetu po rudnim i po svim ostalim bogatstvima. Pogledajte samo voda, potoka, jezera, koliko imamo. Pogledajte kako se sada to na jedan određen način, znači sela koja su najbogatija sa stokom i stočarstvom kao što su Stara planina, Suva planina, veštački se, znači neko je to platio sa strane da se da nestanu te vode i ti potoci, da bi jednostavno
ljudi morali da odu odatle jer više neće ni stoka da im pase, pocrkaće žedno i tako dalje i tako dalje i tako dalje. Naprije, pravi se od stare planine se i suve planine pravi dinara, a znamo šta se oko dinara dešavalo kad dođe vreme i kako i na koji način se to pitanje kasnije reši. Znači, to što ti pričaš meni u onome što sam ja pisao i govorio i što sam razgovarao puno puta s tobom, a moram da kažem našim gledocima da su naši razgovori, meni je žao što to moram kažem, dnevne prirode, daj Bože da su nedeljna, nismo još, nažalost, došli do tih sloboda da možemo jednom nedeljno da se vidimo da je sve u redu i da nemamo o čemu da pričamo. Priprema se stanovništvo za te neke situacije koje su grozne. Ljudi su opterećeni nekakvim izvršiteljima koje izmislio opet Aleksandar Vučić. To čak ni demokrate nisu, čak ni oni nisu mogli da smisle takve gadosti prema stanovništvu. Sve u svemu zabavljeni smo sami sobom. Za to vreme nam se oduzima vojska kao onaj faktor koji je plaćen i na kraju krajeva za koji se odvaja od usta da bi mogao da brani narod i državu. Mi to više, nažalost, nemamo. Imamo jednog dezertera i idiota koji misli da zna da priča engleski, koji je na čelu te, nažalost, kao civilna kontrola armije. On se predstavlja malte ne kao drugi po redu komandovanja posle šizofrenika. Dakle, jednog, on je sada kao dezerter, odjednom sve naučio, sve znao o vojsci, sve to. Čak ni osnovno tu vojnu obuku nema. Sem tih kurseva, stranih obaveštajnih službi, on nema ništa iza sebe da bi mogao nešto da kaže. Naravno, i u ratu će se to pokazati, a nadamo se da neće baš toliko brzo dođe, a hoće svakako. Ne može Balkan bez rata da prođe 100 godina, to još nisam da živio. Da, vrlo je interesantna ta činjenica. Kao da se pravi razlog da to baš bude ovde. Mislim, Ukrajina je bila onako, ali kao da se ponovo pravi ovde, da opet Srbi budu krivi ako nikad nisu bili krivi za rat. Ne skrenemo mnogo s teme, ali toliko možemo da kažemo, protiv Ukrajine je jedna super sila. A protiv bande ove divljih plemena sa Kosova, iz Albanije, sa Šar i ostalih planina, je ipak ostao samo srpski narod, potpuno ogoljen, znači, i bez političara koji su prešli na stranu Šiptara ili drugih okupatora, gde, recimo, Nemci koji naoružavaju terorističke organizacije tipa OVK ili UČK, nazovite kako hoćete, se sada predstavljaju kao zaštitnici Srba, da ta Merkelova, recimo, koja ubija srpski narod na Kosovu vešto, zadacima, tačno određenim, jasnim, pisanim negde, gde neki Šiptar to mora da pročita i da izvrši taj nalog, gde se likvidiraju Srbi na ovaj ili na onaj način, gde nemačka vojska ubija i u NATO agresiji i nakon toga našu decu, odjednom ona se pojavlja kao zaštitnik Srba. Što je nevjerovatno. Ne samo to, nego je Vučić promoviše. A pravi se klima da je Slobodan Milošević kriv za sve svetske ratove, pa i pre toga, da je čak kriv i za dinosauruse, mesoždere i one biljojede što su ratovali među sobom. Pravi se takva jednaca da je to, mislim, to su već notorne činjenice, malte ne, nećemo o tome da raspravljamo. Zaboravlja se da je on sin pravoslavnog sveštenika i ja onda pitam koliko smo mi sinova pravoslavnih sveštenika imali kao predsjednika države. Ajde, vidimo to. Zaboravlja se razne druge stvari, pominje se nekakav Mira Marković, malte ne kao da je Sloba bio debil, pa da je njemu morala žena da određuje šta će on, da mu pravi dnevni raspored šta će da radi. Ja nisam takav utisak stekao, moram da ti kažem. I u svakom slučaju pravi se klima za pravljenje jedne strane države, znači Velike Albanije, već od 918. godine, jedan iskompleksirani kepec koji je nekim čudom postao srpski kralj, pa odjednom to prebacuje na Jugoslaviju, pa postoji jugoslovenski kralj. U toj jugoslovenskoj grobnici sahranjuje se preko 1.500.000 Srba u narednih već 20 godina. Mi 45. već imamo sa 70 logora u Jasenovcu, gde su Ustaše pobile preko 1.400.000 Srba, a mi taj podatak krijemo i govorimo da je Jugoslavija, ta takva kakva jeste, smrdljiva, izgubila u Drugom svjetskom ratu 1.200.000 stanovnika. Pa mi samo u srpskim žrtvama imamo bar 10.000 više. Pa ne pričamo dalje. Nakon toga ide Josip Broz, zvani Tito,
koji zabranjuje povratak Srba koji su rodom sa Kosovom. Opet idu ta divlja šiptarska plemena iz Albanije, vrši se substitucija građana koji onako neuki, primitivni, a uz dozvolu vlasti komunističkih vrše stravičan teror nad srpskim stanovništvom permanentno sve vreme. Ja bih voleo bi da nam se jednom evo u emisiji ovdje pojavi kao gost na ovu temu nekakav komunista. Pozivamo ih. Pozivamo i da nam kaže, da nam kaže odgovor na, ja bih imao samo tri pitanja. Da objasni ovo čemu sad ja i ti pričamo, da objasni te u njihovu dobru namjeru prema srpskom narodu i da objasni ako su stvarno komunisti kako su uspeli da zadrže toliko privatnih svojina, nekretnina i tako dalje, što u centru Beograda, a što šire po ovim brdima zvanim Dedinje itd. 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 I sad proširuju, pričamo, i to sad proširuju. Jeste, i to, i to, i to. Kako su tako, ako su stvarno komunisti, što su onda morali da budu i lopovi? Je li to moranje bilo ili su oni to tako hteli? Ali vrlo interesantno, mogu samo vrlo interesantan taj tim koji je sad formiran u današnje vreme, znači imamo na čelu Aleksandra Vučića, Anu Brnabić, znači kad pogleda sa strukturu, Ivica Dačić, Zorana Mihajlović i sad ovi ostali sateliti unutar te vladajuće strukture, koja to sve sprovodi na način koji samo odgovara zapadnoj alijansi. Znači, u čemu je caka? Znači, zašto ne izađe otvoreno, kad pričamo o tome, evo, zašto ne izađe otvoreno na kraju? Ne, nema potrebe. Zašto igraju se referendumom? Znaš da je bila ona priča o referendumu? Pa narodna rezolucija, pa pogledamo ustav, to nije validno, niko ne može da se odrekne teritorije. A onda čujemo Anu Brnabić koja kaže da je to već odavno predato. Pa onda čujemo njega da nemamo ni metar. Pa onda podeli Kosova. Znači, taj tim radi u medijskom smislu non stop za tu kosovsku stranu, koja je neprijateljska strana. I narod jednostavno kao da ne vidi, kao da ne čuje. Ovaj dio koji čuje i govori glasno, alo ljudi, to je okupacija, alo to je izdaja, po krovnom dokumentu koji se zove Rezolucija 1244, koje, znači, apsolutno je tačno da ne može da se čuje. Ali, on je jedan put u svojoj karijeri samo to spomenuo. Upravo i smisao jeste ovog našeg obraćanja i ove, ajde kažem, emisije, da gledaoce uvedemo pre svega u to da im objasnimo šta je to Rezolucija 1244. To je jedan ozbiljan međunarodni dokument, toliko je ozbiljan da ga je potpisala svetska vlada. Svetsku vladu čine pet članica stalnih saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Oni upravljaju planetom. Ne upravlja ni Ukrajina, ni Bugarska, ni Rumunija, niti nekakvo Skoplje i Makedonija, niti neka Kamilova, Lopovska, Crna Gora. Znači, to jednostavno naš narod ne može da razume i stalno ta priča o Briselu, već koja stvara nervozu kod svakog intelektualca, jer jednostavno ne možeš da veruješ da neko možda bude tolika budala, pa da stalno priča o Briselu. Znači, mislim, hajde, dobro, pričaš, ali u okvirima pravnim ili kakvim god hoćeš međunarodnog prava ili međunarodne politike, ne može da bude stariji jedan dokument koji nastao u Evropskoj uniji od dokumenta koji ima svetski značaj. Druga stvar, briselske sporazume su potpisali Hašim Tači, Ivica Dačić, Aleksandar Vučić i svi ostali koji imaju želju da naprave Veliku Albaniju. Velika Albanija je projekat koji se neće se završiti nikako drugačije nego ratom. To je jedan projekat koji je počeo malo pre nego što se rodi Ivica Dačić. A da ne pričamo o Aleksandru Vučiću. I završit će se neslavno malo pošto oni budu skončali svoje živote. Sa te strane, neko mene pokušava da ubedi da je takav jedan dokument koji su potpisale takve nakaze, takvi jedni sitni, mali političari, nikakvi ljudi, snažniji i jači od dokumenta koji su potpisale države kao što Sjedinjene Američke Države, Ruska Federacija, Francuska Država, Velika Britanija i Kina, Narodna Republika Kina. I ti sada mene hoćeš da ubediš da više vredi jedan Dačićev potpis tamo sa nekakvom iskrivljenom
Mogherinijevom ili recimo s onim alkoholičarem Hanom, Johannesom hroničnim, da to možda bude snažnije. Pa ne može, naravno. Mi imamo strašan problem kada u nekim emisijama se i pojavimo, prvo narodu objasnimo šta je to rezolucija 1244. Ona je doneta dan, ja to moram da kažem, radi istine, da bi ta rezolucija bila potpisana. Dan ranije, znači, je morala Jugoslavija, tadašnja Savezna Republika Jugoslavija i NATO pakt da je prihvate. Znači, oni su morali da je prihvate dan pre nego što je doneta. Pa je tako nastao Kumanovski sporazum, jedan dan ranije, gde su se jasno izrazili, znači, pripadnici vojske Jugoslavije, države tadašnje Jugoslavije, Republika Srbija i NATO pakt da će prihvatiti rezolucija 1244, koja odmah sutra doneta i potpisana. Znači, to je znači, faktički objašnjenje šta je Kumanovski sporazum, a šta je rezolucija 1244. Znači, Kumanovski sporazum je prihvatanje, rezolucija 1244 ostane učesnika agresije na Jugoslaviju, svih, znači, i NATO pakta, i vojske, i Republike Srbije i države Jugoslavije. E to Republika Srbije kasnije zasmetalo, jer se ispostavilo da je ključno, jer da nije bila Republika Srbije potpisnik Kumanovskog sporazuma, mi danas ne bi imali o čemu da razgovaramo. Tako je. A rezolucija 1244, kada je potpisana, ja moram da kažem, ne znam da li naši to slušalci i gledalci znaju, tada je na vlasti u Ruskoj federaciji bio Boris Jelcin. Imajući u vidu da je bio plaćenik Bila Clintona, a što sada možemo i da čitamo, jer su objavljena ta dokumenta i njihovi razgovori čega, koji mene dovode do ludila kad vidim na koji način se ophodio Bill Clinton prema narodu Rusije i predsjedniku Ruske federacije, do te mere da njemu ponizno kaže, pa dobro, evo, daj mi 2-3 milijarde da bi ja neke stvari, a mu kaže, završio ti ja to preko prijatelja, znači računaj da imaš te pare i tako dalje. Tako se prodavao jedan divan srpski narod. Nažalost, oni nisu znali, mislim na njihovu žalost, oni nisu ni mogli da veruju da će jedan iz takvog jednog okruženja da se rodi jedan čovjek kao što je Vladimir Vladimirović Putin. I mi sada imamo nikog, ni manje ni više, nego predsjednika Ruske federacije i predsjednika Narodne republike Kine koji brane rezoluciju 1244. Oni je brane tako i na takav način da od Velike Albanije sad ne može da bude ništa. I to je ta dobra okolnost. Mi ćemo sigurno u nekoliko sledećih emisija malo bolje da pojasnimo ove stvari. A zašto sam na početku pomenuo sve one male političare uz objašnjenje, da objasnimo kakva je politička klima u Srbiji, da kad dođemo do ovih malo većih i krupnijih tema, možemo da sagledamo, ako naravno imamo imamo dovoljno unutrašnje energije i snage da sagledamo taj problem, da možemo dovoljno da sagledamo kakve sve mahinacije ovde može Zapad da napravi da pokuša da uruši rezoluciju 1244. Znači, uz pomoć tih silnih malih partija kao što su, ne znam, Srpski zavetnici, Milica Vacić zvana Miša Vacić ili već ne znam koje kakvi politički faktori po znacima navoda, zato sam ja rekao za meni i tebe da su politički faktor, jer ako su oni, onda smo i mi sigurno, pokušaju da naprave jednu nervozu, da srpski narod od ruskog predsjednika zatraži, brate, Putine, pusti da ode Kosovo, samo mi da ostanemo živi. To je za mene ta teza. I upravo u tom pravcu gaze Hašim Tači i Ramuš Haradinaj uz pomoć Aleksandra Vučića i Ane Brnabić, tog ustaško, tuzlansko, ne znam ja više kako da nazovem, tog antisrpskog lobija. I mi imamo sada ćutanje svih ovih, opet po znacima političkih faktora, tih malih crnih trojki srpske politike, da njih troje uđe u APR i registruje nekakvu organizaciju, a onda iza te organizacije ne stoji niko i ne rade ništa. Osim što pokušavaju da stave šešir na pločnik Knez Mihajlove ulice ili negde već u blizini Srpske napredne stranke, nadajući se da će gazda da prođe možda baš sa Bakirom Izetbegovićem i da baci neku paru u taj šešir. I dakle, to skupljanje para se već sada pretvorilo u politikanstvo, a mi smo imali
skoro, do skoro ja i ti na ovom radiju Srboni, Tomislava Crnogorca, tu emisiju Politikarenje, gdje smo to, ti si imao ovu emisiju, kako se zvala, Sloboda medije, Sloboda štampe, gdje smo to do koske pokušali da ogolimo, međutim, nije to dovoljno, bojim se, pa moramo mi malo rad naš da pojačamo. Dakle, imamo taj jedan zaista presedan, da evo, velika Albanija, samo što nije stvorena, izgubi Hitler drugi svjetski rat. Ponovo, samo što nije stvorena, umro Tito. Evo, ponovo, samo što nije stvorena, rodio se Putin. I tako. Putin otišao ranije kući. Jeste, ja samo ovo da završim i da ti dam reč. I sad mi prosto dođe žao tih Šiptara, koliko, brate, nemaju sreće. Taman dovedu do toga da samo što nisu napravili konačno tu njihovu veliku Albaniju, a eto, pojavi se neka smetnja. Taj kriminalno-politički kartel koji je doveo Srbiju u ovakav položaj sa svojim privatnim dogovorima. Znate, za vreme ovih, tako da nazovem, bratoubilačkih ratova, takozvanih bratskih naroda, gdje su se vodili uvijek kriminalni pregovori i dogovori. Znači, kriminalci su uvijek radili. Za vreme rata uopšte nije bio problem i oružje da se iznajmljuje i da se rade neke stvari. Tako i videli smo situaciju gdje Aleksandar Vučić sa Tačijem pregovara u Parizu, pregovara u Njujorku, pa onda je raznim tajnim letovima privatnih aviona su išli po raznim zemljama, još se dogovarali preko posrednika i tako dalje i tako dalje. Gdje smo vidjeli čak i onu jednu špijunsku aferu sa onim ruskim generalom, tako što je Aleksandar Vučić prijavio ga kao rovca u NATO i tako dalje i tako dalje. Vidimo da postoji aktivnost sve vreme i dogovori. I onda se pravi ta medijska slika u režiji njih dvojice, čak mimo te zapadne alijanse da odrade neke stvari sa onim predlogom, recimo, razmene teritorija. Zašto uopšte razgovarati nešto što nema nikakve veze, već, kažem, ajde izved te teritorije Kosova i Metohije, da se pregovara o nekoj Prešovskoj visoravni ili tim gradovima tu čak do Vranja i tako dalje, da se napravi razmena da bi se dobilo Severno Kosovo. Mislim, jednostavno prave atmosferu da ljudima dođe i da kažu, ma dosta nam više to Kosova, jer to je mrcvarenje. Znate, oni hoće da kažu da smo mi mrtvi i da je to sašutiranje nekog trupla ljudskog koji tu leži, raspada se i tako dalje. Ali kad su pravili ankete, pošto Aleksandar Vučić voli da pravi ankete, kako god okrene, gotovo 70% ljudi neće da se Kosovo i Metohija ocepi. I to je njegov osnovni problem. On zna onog momenta kad dozvoli tu stolicu u Ujedinjenim nacijama, tog momenta Aleksandar Vučić postaje najveći izdajnik. Znači, jedan Srbin koji je potpisao najveću izdaju. Mislim, on je već to zaslužio, ne mora dalje od ovoga da ide uopšte. Da, ali još uvijek ima šansu. Znači, da da ostavku, da kaže da je nesposoban, da jednostavno ta politika, on je i rekao da mu je politika doživjela poraz i da, ta njegova interna politika koju je imao sa Tačijem u dogovoru. I sa Edijom Ramom. Jeste. Prema tome... I sa Svetskom bankom. Bankom, jeste. To je... Mi znamo te sve dogovore i kojim se pute išli. Ali medijski, gledaj, ja pričam iz jednog tog medijskog ugla zato što je on zatupljivanje naroda. Znači, to, ti pričaš sad o psihološkoj operaciji. Jest, moram da kažem to na taj način da bi ljudi razumeli, jer Vučić kaže narod je stoka. Pa onda od nekog drugog istog opozicionog lidera, on isto kaže na taj način, u privatnim krugovima, neće on nikad otvoreno reći ovako i tako dalje, ali vidimo da naš otvoreno govori da smo lenji, glupi i tako dalje, i da lažemo. Narod laže da loše živi, on i ne zna koliko dobro živi, znamo tu njegovu floskulu,
Hoću da kažem, toliko su spremni u svojoj patološkoj laži da idu daleko, da jednostavno potpuno im svejedno što su pripadnici tog društva, gde na ponižavajući način, kao prvi čovek te države, da priča o svom narodu. To je strašno, to je sramotno. Pa, mislim, ja ti kažem, to su sve magle i pozorišne predstave kojim pokušava se prikrije stvaranje Velike Albanije, gde on aktivno učestvuje. Gde on aktivno učestvuje kao činilac, nažalost, koji je plaćen od stranaca. Njegovo bratstvo sa Arapima nije slučajno. Mi znamo šta su Arapi finansirali. Evo, ti si građanin bio do duše do 70. koje godine? Do 74. Da. Do 1974. godine si bio građanin grada Sarajeva. Videli smo šta su Arapi svojim novcem napravili od tog grada. A stvaranje nekih mudžahedinskih milicija u srcu Evrope, to se sada radi na Kosovu, to se sada radi u Sandžaku, to se sada radi u Vojvodini, da se ne lažemo. On to sve ne vidi kao predsednik države. Čitava ta klika oko njega, raznih pouzdanih saradnika i eksperata, kao Drecun, koji su od Drecunu smo rekli, Beba Popović, Drecun, jeste. Čitava ta klika nekih saradnika koji su svoju ekspertsku notu zaradili tako što su zaista, ja ne znam da li ima više primjera u svetu da ima toliko pametnih ljudi, ili recimo pevačica ove folk muzike, kako nije folk, turbo folk muzike, koje su u stanju da za 3 meseca završe 4-godišnje školovanje visoko obrazovanog tipa i da u sledeća 3 meseca čak magistriraju i doktoriraju bez ikakvih problema i da sa tim diplomama krenu da namašu ispred nosa i da govore o nekim njihovim ekspertskim stavovima. Kada pogledate te doktorate, vidjet ćete da nigde nema ni jedno naučno delo sakriveno iza toga, već samo položaj kanalizacionih cevi u odnosu na mlad mesec i već šta ti ja znam tog tipa, sigurno jedno 100.000 radova. Tako da jednog dana kada mesec bude iskočio iz orbite svoje i pomirio se malo levo ili malo desno ili gore ili dole, bojim se da će ti stručnjaci morati da napišu barem po još jedno 2 lista, ne znam kako, pošto ti koji su im pisali više neće biti u životu. Tako da ti eksperti, evo recimo tipa Marka Đurića, koji se radovao jadan kao magarac na kiši, toploj letnoj, kada je govorio da je dobio nekakav brisa sa 5-0. Mi koji smo tada odmah prokomentarisali to njegovi 5-0, bili smo tako oštro satanizovani na sve moguće načine da ja sad ne bi pričao o tome, izgubit ćemo možda još jedno 3 ovakve emisije, ali je neverovatno da smo bili u pravu. A što je najgore, sad i on vidi da smo bili u pravu. Ali njemu ne smeta da bezobrazno i dalje gazi po srpskoj zemlji i srpskoj teritoriji i uništava sve što može da uništi, govoreći kako on sad zna kako će da popravi to što je pokvario. Pa ti, brate, da si znao to uriš kako treba, prvo ne bi pokvario. A onda je najbolje da se skloniš sada dok još možeš, da izvučeš živu glavu, što bi rekao naš narod, u onom što se kaže, objektivnijem i najširem smislu, jer bojim se da ćeš, već si napravio dovoljno štete i dovoljno žrtava među Srbima, tu je pala i glava jednog Olivera Ivanovića, da ne nabranjam sada mnoge druge za koje možda nismo ni čuli ili za koje nećemo da čujemo ili nećemo da ih vidimo. Tu su neki novinari zbog toga prebijani, tu su prebijani neki političari zbog toga, tu su čitave porodice dobijale otkaz za primjer drugima šta ih čeka ukoliko ne budu slušali itd. Neću da pričam o servisu šverca droge, gde ste servisirali narkodilere šiptarske, najgora ona smeća, kakav ljudski um ne može da zamisli, gde ste i vi podilazili kao Srbi, a samo zarada onoga što se... Duana. Jeste, da ne pričamo sada o svim tim, šta je sve preko Drača i Valone išlo, a zarad tog stvaranja Velike Albanije.
Ja bih tebi teo samo da podsjetim još jednu stvar, da smo mi najavi obećali da ćemo pričati i o granicama ove zemlje. Znači, ne samo sada o stvaranju Velike Albanije, to nam je jedan problem, nećemo sada da pominjemo Rašku oblast koja treba da postane nekakav nezavistan Sandžak, nećemo da pričamo o Vojvodini, to ćemo ostaviti za neke sledeće emisije, a to su veliki, neću da pričam o nekim grupama, nekih, ja i ne znam ni šta su to, da li su to samo čobani, ili su čobani čergari ili već ne znam koji sebe nazivaju Vlasima ili sebe nazivaju ne znam koje čime i tu svoju grupu prave ugroženom, ne znam čime su ugroženi, kako i na koji način, i pokušavaju da to svoje postojanje u stotinama ili 200 koliko ih ima pokušavaju da internacionalizuju, a za to vreme nastupaju kao maltene nekakve nevladne organizacije, država dužna da ih isplaćuje i na jedan drugi način u odnosu na ovaj kako Vučić rešava pitanje Velike Albanije, odnosno učestvuju u stvaranju Velike Albanije, oni pokušavaju da iskoriste deo tih sredstava da bi uzeli sebi bolesni za novcem. Nikakav im problem nije što nose naše imena i prezimena, nikakav im problem nije što idu u naše crkve, nikakav im problem nije što nose naša lica, ali za novac bi uradili sve. Da mogu, da postoji injekcija da je prime u dupe i da postanu crnci, veruj mi da bi neki za pare i to uradili bez ikakvih problema, ali samo da im obećaš, pa dobro, i ne moraš da se vrate ponovo ono prvobitno stanje agregatno, jeli u kome su se rodili i kako su postali. I o tim granicama sam samo teo, eto, još malo da prodiskutujem s tobom, mislim da ti tu isto možeš lepo da kažeš o čemu smo i ti često razgovarali, a to je šta znači to kada Vučić kaže da smo mi Zapadni Balkan. Mi, ja znam da smo mi Republika Srbija. Evo da mu ubiješ sad, u pol noći me probudiš i digneš iz kreveta pod pretnjom, ne znam kakvom, gde živiš, ja bi ti rekao živim u Srbiji. Možda je mislio na Dušanovo carstvo, pa time i Bugarsku stavio u okvir Zapadnog Balkana i Grčku. Pa smo mi i Makedoniju, normalno, sad takozvanu Severnu Makedoniju. I možda je on na taj način sve to objedinio, misleći na tako veliku Srbiju. Ali po ovom svemu što si pričao i ono što ja znam, on u stvari radi na užoj Srbiji, užas, kako je nazivaju. I ta priča o Zapadnom Balkanu je čisto psihološki nametnuta da bi se uticalo opet na svest srpskog naroda i da na neki način može da se smatra da je u okviru tog Zapadnog Balkana, a možda i ne. Čime imamo prvu podelu između Srbije i Republike Srpske. Znači, već imamo jasno zacrtanu granicu duž Drine. Između Republike Srbije i Republike Srbije na Kosovu. Da, i to. S našem srpskom kodom. Tako i Vojvodine koja je direktno ušla u Evropski parlament i tako dalje. Kao već definisano. Iako je deo sastavni Republike Srbije. Jasno. Kad sve te upogledaš i te podele koje su napravili da od stare Hercegovine, kako se nekad to sve zvalo, na početak gde je izvor srpstva i kulture i svega, istorije Srba, gde ti sad imaš situaciju da Crnogorci neće da budu Srbi, iako su 100% najčistiji Srbi koji postoje, što kažu dole iz tih kraja sad na kace. Znači, imaš gde Bošnjaci postaju Srbi muslimani. Znači, drugačije veroispovest, jer je tako vreme došlo, pa su pod. Otvaraš sada na novu temu. Dobro, ali tako se prave granice, u stvari. Teritorijalno se prave. Otvaraš novu temu koju ja i ti stvarno imamo dosta da kažemo, to je stvaranje tih lažnih nacija iz jednog okrilja, iz okvira srpskog naroda. I ti sada iz srpskog naroda napraviš čas posla crnogorski, 46. godine, prvim ustavom, jeli, Titovim, posle prvi put pojavili se crnogorci kao nekav narod, onda imaš Makedonce, pa onda, ne znam, sve ove ostale, sad ih ne nabravimo, imaju dosta u Hrvatima nešto priča, mislim, to je već kralj, Aleksandar, već legendarni, napravio. 38. godine, 1938. 1939. godine, je knez Pavle dao
Hrvatima državu, Banovinu, Hrvatsku, koji su imali negde oko, slagaću te, ali mislim da je oko 150.000 vojnika. Znači, mi smo faktički u vreme Kraljevine Jugoslavije imali 150.000 ustaša pod oružjem. Bez ikakvih problema, razumeš? A kasnije se neke milicije koje su nosile trobojke pretvorile u ove ostale ustaške domobranske odrede. Dakle, mi nemamo granice. Znači, to je sad što sam teo da kažem. Mi naravno možemo da otvorimo sijase tema, o čemu bih evo naše gledaoce zamolio da prate ove naše sledeće emisije koje budemo snimali, jer se oni baviti pojedinačno svim tim pričama srpskim i antisrpskim. Znači, srpsko nacionalno pitanje ovde ne sme da se pomene. Tako je. Mi sada pričamo o Davosu, o slobodi štampe i slobodu medija za koje znamo da nemamo. Oni još bolje znaju nego mi. Vi, ja mislim da naši slušalci, nemojte, molim vas, naši gledalci, da budete, braći i sestre, nemojte budete u iluziji da ovde šalju u ove zapadne ambasade, da šalju diletante koji nemaju pojma šta se dešava ovde. Oni su visoko obrazovani eksperti i stručnjaci koji snime sve i ono čak što mi ne vidimo, oni vide. Najsitnije detalje, oni vide koliko su naprljave, raskopane i razrovane ulice bolje nego mi, verujte mi. Neću da pričam u organizacionom smislu kako nas gledaju. Sede u NATO, sede i NATO paktu u generalštabu, razno razne frakcije američke vojske iz Ontarije ili već iz koje pičke materine tamo ovde izvode obuku sa našom armijom. USAID i NALED edukuje činovnike pod obavezno, znači moraju da završe njihove kurseve koji se održavaju u vladinim, znači u zgradama i u prostorijama vlade Republike Srbije. Nekad to zna da bude čak i sama skupština. Dakle, sve su to preduslovi da bi pokušalo da se jedan mali narod izmanipuliše, prevari i da mu se oduzme sve ono što ima. Ne samo ta teritorija koja je jako važna za taj životni prostor, koji je jako važan za opstanak svih nas i naših praunučića i oni koje nikad nećemo videti, a koji su deo naše krvi, a rodit će se možda 50 i 100 godina, nego i za nas same koji sada trenutno na trenutku živimo u ovoj državi. Neću da pričam koliko rudnika je. Mi imamo predsednika države koji je rekao, ja ću se baciti u sreće u Savu ako prodam najbogatiji rudnik zlata nekom u svetu. Pogledajte kako maniti treba da budete da biste tako nešto izgovorili. Neću da pričam sada o raznim organizacijama tipa East West Bridge ili trilateralne, čak i kvadrilateralne komisije koje... Ali trebalo bi spomenuti Anu Brnabić i njen doprinos, tako da kažem, namesničkoj politici, koja se pojavila iz ničega. Vojna uprava NATO pakta, koja trenutno vlada Srbijom, podrazumeva upravo jednu takvu ličnost na čelu vlade Republike. Znači, ličnost koja se ništa ne razume, osim u gej odnose. Znači, važno je da ona ima svoju devojku. Ovo sve ostalo nije bitno. I pogledajte gde je industrijska proizvodnja, otkako je Boris Tadić počeo da bude predsednik Srbije i otkako je postao predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Samo pogledajte i Toma Nikolić. Samo pogledajte šta se dešava sa industrijskom proizvodnjom. Gde je teška industrija? Pogledajte šta se dešava. Šta se dešava sa poljoprivredom? Ovde se ljudi svađaju sa mnom na Facebook stranici da je Šar planinac srpski pas. Ide nemački ovčar, srpski pas. Ovde ljudi pokušavaju da mi objasne da je Jorkšir i Bekšir srpska svinja. Ljudi pokušavaju da mi objasne da je simentalka srpska krava i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Znači, nije ovde od juče brisanje svega što je srpsko, pa čak i stoke. Znači, vidi, čak i gliste više nisu srpske, a ne nešto drugo. Prema tome, jednostavno duh ove emisije bi trebao da pomogne našim građanima da shvate i razumeju neke stvari, da im se onda direktno to kaže, da im se objasni. Mi imamo, malo pre ja rekao, te crne trojke srpske politike i trofrtaljke srpske politike u vidu Ivice Dačića, koji jednostavno ne smeju ove stvari da izgovore. Evo, to je sigurno, to ti kažem, ne smeju ove stvari da izgovore, niti u ovom obimu, niti na ovaj način,
Oni jednostavno, ne smiju da pričaju o tri stvari su im zabranjene. A naročito je meni zanimljivo da razgovara recimo sa takvim likovima o sljedećoj temi. Zašto Srbija nije ušla u Evropsku uniju? Eto, to je recimo, na primjer, jedno veliko pitanje. Đinđić je obećano za maltene godinu dana da će uđe, samo pred uslovi bio priznavanje nafta, Kosova. Nafta za demokratiju. Kao nezavisno. Nafta za demokratiju, odnosno slanje kamiona sa mazutom iz Bugarske za Niš, gde je trebalo da se pripomogne rušenju režima Slobodana Miloševića, je obećano da mi vama damo naftu, vi nama demokratiju vratite, i vi ste članovi Evropske unije od onog momenta kad srušite Miloševića. Međutim, nisu im rekli mnogo toga tim pojedinim glupacima, švercima pelena, kao što je Živković, šta ti ja znam, nisu im rekli mnoge stvari. Nisu im rekli, na primjer, da Srbija ne može da uđe u Evropsku uniju dokle god joj se ne prekroje granica. Znači, dok se ne da Velikoj Albaniji njeno, Džamahiri njeno, tamo Mađarima, da sad se ljudi dive Orbanu. Znači, kao Orban, to je, eto, mi ćemo... A to što čitava jedna naša oblast od životnog značaja za svakog Srbina treba da pređe u ruke Mađarske države, to niko naravno i ne pominje. Znači, tu smo došli do pitanja zašto nismo u Evropskoj uniji. Pa jednostavno, ovde nije proces cepanja Srbije još završen. Znači, u onog momenta kada bi sada, danas, evo, kada bi Srbija ušla u Evropsku uniju, sve bi moralo da stane. Kosovo bi moralo da se vrati Srbiji, jer bi rezolucija 1244 morala da se ispoštuje. Vojvodina nema kakva crna germanizacija Vojvodine, kakve gluposti koje sad počeli. Sve bi moralo da stane. Ništa onda od Sandžaka, mora bi da ostane kao Raški region, jeli kao deo sastavnije kao Zapadna Srbija. To ćemo negde u sledećoj emisiji, znači ovo će biti tema gde ćemo ja i ti, ja bih volio malo i sada tebe da čujem na ovu baš okolnost o granicama, jer smo to i pomenuli, na kraju kraja ćemo pričati. Jednostavno da objasnimo našim ljudima kako je moguće da oni to ne vide. Kako je moguće da toliki političari, tolika pamet koja se, evo, pa malte ne, mi smo svaki dan svedoci pravljena nekakvih istorijskih sastanaka nazovi srpskih političara. Njih trojica se udruže i kaže, na istorijskom sastanku danas mi smo se osnovali, a na nekom dezintegracijom procesu oni se već sutra rastali. I to tako, to ubijanje snage i srpskog naroda traje, Boga mi, već jedno, sigurno jedno 150 godina. Pa osnovna stvar, evo, ja ću početi jednom malom pričom ili pismom koje sam pročitao jedne žene koja ima 50 i nešto godina, a pri kraju je svog radnog veka, koja piše da firma od 400 i nešto radnika, koliko se tu nalazi, da njih bukvalno 20-30 nose kompletan posao, a da su ovih 350, gotovo 400, primljeni po partijskoj liniji, i da, znači, za tako male pare koliko prima, sa tim godinama koje ima, ona ne može da se pobuni ili bilo što da kaže. Jednostavno, razmišlja na ovaj način, ko će me primiti sa 50 i nešto godina u nekakav radni odnos i tako dalje. Što je stvarno istina. I, znači, gubitkom prava na posao vi gubite pravo na život. To je logika koja je ušao Aleksandar Vučić, ti zapadnjaci i čitav taj njegov kartel koji se sastoji od kriminalaca i bivših sekretarica. Znači, sva vlada je sastavljena od nekakvih sekretarica. Pričamo o ženskom delu. Znači, sem par tu žena koja je svaka čast, ove su ostale, došle po nekoj drugoj liniji na drugačiji način. Sa lažnim diplomama, lažnim doktoratima i profesorskim titulama. Vidite da se više ne hvale čak profesorskim titulama, a neki sakrivaju i mastere, jer znaju da će u budućnosti doći vreme dokazivanja svega toga. Šta želim ovim da kažem? Ako je srpski narod više od 70%, koji je siromašan, koji živi u jadi i bedi, prisiljen da preživljava, on jednostavno ne vidi, nikomu ne daje tu mogućnost, ne otvara mu perspektivu za napredak u poslu, za povećanje plate, standarda i tako dalje. Vučić i dalje laže, lažnom statistikom koji kroji na razne načine. On, odlazak naše mladosti u inostranstvo i stručnjak, predstavlja
tako što kaže statistički broj nezaposlenih u državi Srbije je sve manje i manje. Sad je to bukvalno 11%. Ta matematika koju on računa je lažna. Sve što izgovara je laž. Da li on očekuje da mi kao ozbiljni ljudi poverimo u tako nešto? Ne. Znači, zato privreda ne može da se razvija dalje. Zato ekonomija ne može da postiže nikakve rezultate. Zato nemamo veći standard. Zato što nemamo čak ni slobodu mišljenja i govora. Znači, cela priča je u tome da mora da postoji kritična reč, da ta javna reč vrši jako veliki pritisak na politiku i da politika to usvaja. Usvaja. A ne da to se bave na jednoj formalnoj bazi, gde je to na dnevnoj bazi, mi ćemo to uraditi, a sutra se zaboravi. Ja sam teo samo ovo da ti kažem da to što si ti rekao, ja evo potpisujem, znači nije to sporno uopšte. Međutim, onaj moment koji naši građani ne vide, to je ta strana instruktaža. Znači, Vučić je doveden, on je izabran. Ja se sećam kada se Ana Brnabić prvi put pojavila kao ministar za upravu i lokalnu samoupravu. Ona se pojavila da bi uredila biračke spiskove. Tako je bilo, navodno, njeno objašnjenje kako je volšebno mogao neki američki špijun da se pojavi u vladi Republike Srbije. Ona je tada rekla da postoji problem sa 700-800.000 glasova i da on nije tačan, jer će birački spiskovi za sledeće izbore biti uređeni. Naravno da evo ona koliko je od tada prošlo, ono među vremenu postade i predsednik vlade, birački spiskovi se dalje ne uređuju, a biranje je postalo jedna, blago rečeno, svinjarija. Digresija. Pronađen je fajl sa 400.000 adresa, matičnih brojeva u vladi Srbije i to je zataškano. Znači, jedno od pripremljenih spiskova. Znači, očigledno, postoji instruktaža Sjedinjenih Američkih Država po tom pitanju i da sem ovoga načina koji je sada krenuo, ja ne vidim neki drugi, kako bi se skrenula pažnja da građani Srbije nisu za jednu takvu priču, da mi nismo banana država, iako imamo ministra poslova Ivicu Dačića, da mi nismo idioti, iako nam je predsednik države. Pa vidi koliko su nam masovni protesti po svim gradovima po Srbije. Pljačkanje Beograda uz pomoć Siniše Malog, advokata Igora Isilovića, evo Gorana Vesića sada, koji sada već istupa maltene kao gradonačelnik Beograda, iako nije ni izabran, ko bi glasao za tu budalu, razumiješ, ja stvarno to ne znam. Ali imamo jedan ozbiljan problem. Imamo ozbiljan problem da kriminalci koji su ranije oprobani u raznim pozicijama, na raznim mestima, jednostavno samo to što su kriminalci kvalifikuje da bi mogli da budu sastavni deo nekog tima Aleksandra Vučića. Mi smo malo skrenuli sa ovog pitanja granica, time je dovedeno, recimo uz dezintegraciju naše vojske, je dovedeno i pitanje očuvanje granica kojih mi uopšte imamo. I pogledajte kako se naše vlasti ponašaju kada Šiptari atakuju na teritoriju Republike Srbije. Jednostavno smo indiferentni. Aneksija Kosova je izvršena bez jednog jedinog... Ali nismo indiferentni kada Vulin kaže ako Aleksandru Vučiću se nešto desi, mi ćemo ući vojskom i tako da je. Sećaš se tih izjava? A dobro, ali ti kažem da, na primjer, Aleksandar Vučić se nije obratio na našem stanovništvu po pitanju aneksije Kosova i brisanje tih unutrašnjih granica, koje je Drecom tako lepo nazvao Velike Albanije, ali se obratio po pitanju Gole Guzice i Jelene Karleuše. To je, znači, mi smo spušteni na taj nivo. I te psihološko ratovanje protiv srpskog naroda je stvarno već postalo, ja da kažem, svaki intelektualac se neprijatno osjeća u ovoj državi. Neprijatno kada i vidiš Vesića u tom upitniku, kako i na koji način se obraća sagovornicima, a reprezentuje grad Beograd. Molim te, nemoj da reprezentuješ Beograd. Daj vidi, dajte mu nešto, samo nemojte da nastupa kao, jer to je stvarno sramota za Beograd. Imamo taj naš pokušaj da uz pomoć stvaranja jedne priče o nacionalnom pitanju, uz pomoć nacionalnog centra, uz pomoć ljudi koji su svesni svoje nacionalnosti,
da pokušamo da nešto uradimo, a da ne budemo proglašeni za nekakve fašiste, naciste ili već odmah krene hajka na jednu takvu priču sa, bez rezerve i bez jednog dokaza. Mislim, to je prosto neverovatno. Ja bih evo sad, Sale, priveo ovu našu, naš razgovor kraju. Pozvao bih druge ljude, umne ljude, intelektualce, radnike, sve redom bih pozvao koji žele da učestvuju u jednom ovakvom razgovoru, a značajni su faktori u smislu da su rodoljubi, da bi htjeli da daju predloge za rešavanje ovih stvari i tako dalje, da budu naši gosti s kojim ćemo popričati, mi naše argumente izneti, oni svoje i tako dalje. Znači, pozivamo čak i naprednjaka ako hoće da dođu da pričamo argumentovano i kulturno. Ne kao Vesić, ne kao Vučić, ne kao svi ostali na jedan primitivni način komunikacije, nego argumentovani način dokumentacije i razgovora. Pa vidi, ja znaš, sećam se o jedne prilike, to moram sada da ti ispričam za kraj, evo da pozdravimo naše gledalce, kada je Vuk Drašković trebao da postane ministar inostranih poslova. Nije nego. Da, nije nego. I sad gledaj, kaže on, treba, ne znam, ovo da se uradi, treba ono, priča on tu, raspriča se, svašta nešto treba i Sloba ga gleda, kaže on, i ne znam, da će on da pokuša to i da će da pokuša ovo, i Sloba mu, Milošević, pruži ruku i kaže, srećno. Ništa više ni ono kaže, i tako ja tebi kažem na taj poziv prednjacima, srećno, ali vidi, naše je da ih pozovemo i naše je da pozovemo sve koji misle da im je mesto ovde i da kažu nešto na ovu temu. Tema naravno ima dovoljno materijala da se priča, a ima i za posao ko hoće za sučer u kavi da radi. Imaju i mesta koje jedva čekaju pametne ljude da krenemo zajedno. Ali samo da dodam jednu rečenicu zašto sam to rekao. Ja znam da tamo ima ljudi koji su na neki način, da kažem, obmanuti, zalutali, jer apropo i posla, primorani da uđu u to i tako dalje, bez obzira što su neki, ne neki, nego mnogi su platili svoje radna mesta da bi došli, bez obzira što je SNS linija, morali su da plaćaju svoje radna mesta od 2 do 5, pa čak kažu i 7.000 evra. Pogledajte koliko je tih naprednjaka primljeno i koliko je to novac, ali hoću sam da kažem, narod jednostavno preživljava. 50.000 evra je koštalo mesto beležnika. Na početku je bilo 25, to znam, tačno, a kasnije je bilo 50.000 evra je bilo. Dobro, dragi gledalci, evo, što se mene tiče, nije nego prva emisija, vidimo se u sledeće nedelje, Politički kompas. Kompas. Politički kompas Srbije. Jest. Zahvaljujem se, zbogom, dragi prijatelji, gledalci centra. I molim vas, ako moguće, da pomognete ovaj sajt da preživi sa vašim donacijama na kraju i tako što ćete svojim prijateljima preporučiti ovaj sajt koji govori istinu. Hvala. Zbogom.